Narode, dobrodošli u novi video. Ovo je jedan od najtraženijih videa na mom YouTube kanalu i na Instagramu. Mnogo vas mi je tražilo. Ne znam da ste videli, to jest verovatno niste, pošto vam nisam zvanično nigdje ni rekao, ali sam počeo da radim sa jednim momkom, zove se Nikola Gladović, tako da smo rešili da ovu YouTube igru pređemo i krećemo s ovim videom danas. Juče sam na Insta story postavio ovaj video gdje sam vam stavio ono da možete da me pitate i naravno 6000 pitanja. Nisam ni jedno još izdvojio, nekako hoću da sve bude spontano, tako da možemo da počnemo. Evo sad ću da ovako bukvalno listam i da se zaustavim na pitanje. Koje pitanje? Kaže, na koji faks ideš? Profila koji se zove Vokasse. Ljudi, što se tiče fakulteta, mnogo vas ne zna, to jest ja nisam o tome baš pričao. Ja sam 2013. upisao fakultet za kulture i medije Megatrend i stao sam na trećoj godini, eto iz razloga zato što je posao krenuo mnogo dobro, da kucamo u drvo, ali to je nešto što mi jako već dugo stoji tu negdje u malom mozgu i nešto što me stvarno muči zato što želim da završim fakultet, ne sad zbog posla ili nečega, nego jednostavno želim da kažem sebi da sam i tu stvar u svom životu završio i to planiram uskoro, moji će sada ovaj video gledaju pa će da me verovatno psuju, ali uskoro ću verovatno i tome se posvetiti, tako da, ajde, zezajte me. Idemo u sljedeće pitanje, osjećam se kao da vodim bingo. Bam. Kaže, omiljeni pevač, pevačica i pesma. Uff, ljudi, ja sam vam jukebox. Bukvalno, znači ja znam od ono najgorih dvojki do najveće rock evergreen scene, tako da ne mogu da izdvojim jednu pevačicu ili pevača, nema šanse, mnogo volim muziku i mnogo volim da slušam sve, tako da nema šanse, ajde dalje. Da li praviš master klasu u Banja Luci? E, ljudi, povodom master klasa mnogo vas, opet nije ono instagramski kao mnogo vas me pitalo za ovaj proizvod, nego stvarno dobijam dosta poruka da li ću da pravim master klasu ovdje, da li ću da pravim master klasu onda. I pravo da vam kažem, ja sam tu u ovom jednom videu čak i rekao da je master klas bio nekako test. To je nešto što ja nisam planirao, nego nešto što su ljudi došli do mene i ponudili mi. Pokušao sam, pošto sam eto hteo da rizikujem i da probam to, pošto se zna da imam strah od javnog nastupa. Pa evo snimam logo i vide. Ono što mogu da vam kažem je da se nešto sprema, da su mi nešto nagovestili, gde će da bude, šta će da bude, ne znam još uvek, ali ukoliko bude stvarno eto ponuda i ukoliko bude vaših poruka koje ja mogu da vidim da ste vi zainteresovani, o tome ću razmisliti. Stamenkovil. Imam analizu na profilnoj slici. Pita koju kameru koristiš. E, ljudi, to je fenomenalno pitanje iz jednog razloga. Planiramo, pošto putujemo za par dana, idemo u Antaliju na odmor sa Big Blue agencijom i planirao sam da uradim video What's in my bag, ali ne kao da pokazujem kreme i to, zato što ja to nemam, nego da pokazujem kamere koje nosim, opremu koju nosim, kartice koje imam. Sve vezano za ovo pitanje ću snimiti u narednom videu koji stiže jako brzo. Ajde, idemo dalje. Petrović Donja crta Dušan fanpage. Koje sljedeće putovanje? Idemo, rekao sam u prošlom pitanju, idemo u Antaliju i jako se radujem. Kaže Canon ili Nikon? Ja sam neko koji ljudi korisnik Canon aparata od kako sam počeo da se bavim ovim poslom, tako da Nikon nikad nisam koristio. Mislim da ni ne bi znao da se dobro snađem na njemu, tako da za mene je Canon. Da, pitala je Nikodijević Donja crta Sara. Pozdrav, Saro. Idemo dalje. Steva Donja crta pita, Dušane, kada ćeš naći devojku? To je sad glavno, znači pored jednog pitanja koje me svi pitate i možete da pretpostavite koje je, pitanje je kada ću naći devojku. Ja sam neko ko bukvalno ovako ovdje u duši ima 105 godina, mnogo slabo izlazim, posvetio sam se poslu, radu i nekako, ja kažem, nemam prilike da upoznam nove ljude, tako da kada budem našao znaćete svi. Idemo dalje. Dobro, to je slično pitanje. Ajmo ovako. Pa, kaže magi.aleksić, kako si u posljednje vrijeme? To me ljudi vjerojatno pitate zbog svega što mi se izdešavalo vezano i za bolnicu i za sve ostalo. Kako sam? Odlično sam. Ne znam, znači imam nekad onako neke padove, nekad malo budem smoren, nekad budem raspoložen. Eto, posvetio sam se stvarno poslu i karijeri, otvorio sam svoj studio koji vam još uvijek nisam pokazao. Pišite dole u komentarima ako budete želili da vam uradim studio tour u nekom narednom videu. Posvetio sam se tome da nađem asistenta. Evo sad to baš radimo na tome. I nekako
Dobro sam, evo, upoznao sam kako se zove i Nikolu i krenuli smo da radimo na YouTube-u i vidjet ćete tek u narednim videima šta smo vam sve spremili, tako da nekako stvarno hoću da sad taj moj posao postavim na neke čvrste noge i shvatio sam da ne mogu ipak da radim sve sam i da jednostavno mi trebaju ljudi i pomoć i ja da čekam da vidite šta sve slijedi. I to je to. Idemo sad na odmor i bit će fenomenalno. Kaže, sljedeće pitanje je Igruevska 1-1. Kaže, da li si nekada razmišljao kako će ti život, kako bi ti život izgledao bez socijalnih mreža? Ukoliko jesi, kako? Ljudi, pa mi smo baš skoro radili onaj video, Nije život Instagram koji je naišao na neke kritike, čak je naišao i na neku parodiju koja je meni urnebe, mislim, fenomenalna. Tu sam ja rekao neke stvari, jeste da mi je bilo malo u videu, ali sam rekao ono što mislim. Ja nisam neko ko 100% živi na društvenim mrežama i neko ko svo svoje vrijeme posvećuje njima. U tom videu sam rekao, ja kada sam dobro, ja ću snimati, ja ću izbacivati, ja ću postati, znači bukvalno ću biti tu konstantno. Ja kada se osjećam loše ili kao ono, kada se osjećam da mi treba odmor neki, ja lepo odem u Kragujevac ili isključim Instagram, isključim sve i nema me par dana. Tako da, ja volim društvene mreže i nisam protivnik društvenih mreža i nekako stvarno smatram da ukoliko ih koristite na pravi način, dozirano, za prave stvari, mogu da budu fenomenalne, tako da, eto, to je to. Kaže, Deki Donja crta 97 kaže, kako ostati pozitivan duži vremenski period, koja je tvoja tajna? Tajna uspeha. Uff, ljudi, ni ja nisam pozitivan sve vreme. I ja imam momente kada sam tužan i kada sam nervozan i kada hoću da nestanem. Bukvalno sam pre nedelju i po dana izjavio da hoću da dam sam sebi otkaz zato što sam nešto bio smoren. Znate kako? Ja sam to na predavanju u Nišu i u Kragujevcu pričao i to je ono što mene održava, što sam shvatio da me održava. To je rizik. Ja non stop pravim i smišljam neke nove stvari, radim stvari koje nisu u nekoj mojoj zoni komfora. Što vam ovo pričam? Ja stvarno tvrdim da bez rizika nema uspeha i nekako ne želim. Ja se vodim time, a mnogo ljudi se vodi time da kada imaju 20, žive neki život. Kada napune 40, vide sebe sa 20 i kažu, Bože, kako sam glup, zašto nešto nisam tada radio. Onda tu ne urade ništa po tom pitanju, napune 60. Onda vide sebe sa 40 i kažu, Bože, to je bio moment da krenem, da nešto uradim. Onda prođe opet 20 godina, imaju 80, budu stari ljudi i vide sebe sa 60 i 40 i kažu, Bože, sa 60 je bilo pravo vreme da krenem. Tako da, ljudi, nikada nije kasno da se krene, da se radi nešto novo, da se smišlja nešto novo. Ja se vodim time da ne želim da za upravo tih 20 godina kažem mogo sam, a nisam i nekako ostajem pozitivan tako što samom sebi non stop zadajem nove zadatke, nove izazove, čitam kada mogu, gledam motivacijone videe i nekako to je moj recept. Ines.dulić 00 kaže, da li bi volio da se ostaviš kao otac? Ljudi, znate šta, sada sam bio baš pre par dana na svadbi kod jednog mog brata koji je moje godište i koji je dobio sina i nekako sada u posljednje vrijeme sve više mojih ljudi, moja generacija dobijaju decu i bukvalno sam imao momente kada sam rekao, Bože, jedva čekam dete i stvarno jedva čekam taj moment, smatram da mi još nije vrijeme, još imam dosta toga da prođem i da uradim, ali to što sam rekao u nekom ovom esku na Instagramu, kada bude žela decu, ako budem našu adekvatnu ženu, bukvalno ono, pravimo fudbalski tim. Idemo dalje, kaže lenac.lenac. Kaže, koliko si visok? Rekao sam već 100 puta, 1,83 m. Kaže, kako su ovi imena? Kirejanev. Duša nije dušan bez porodice, bez prijatelja, bez doma. To je ono što, htio sam da kažem bez Kragujevca, ali nekako sam shvatio da mi je u stvari bitno samo da budu moji ljudi oko mene, a sad mesto koje je, to je apsolutno nebitno. Kaže Lea Donja crta Petrušić, koja je bila prva poznata osoba koju si fotografisao? I to sam negdje ljudi pričao, čak ima na mom YouTube kanalu, možete da scrollujete dole i da vidite. Prva poznata osoba sa kojom sam radio, to je bio spot, to je bila Katarina Živković i Jarindi, snimao sam im spot za pesmu Slažima još jednom, tada sam imao 15 godina i tada sam prvi put došao u Beograd i tako nešto radio, tako da ono, pamtim, to mi je onako baš jako dobro. Idemo dalje, da vidimo. A ga zaustavim uvijek. Sofia.jo kaže, prva devojka i sa koliko godina? Jao, prva devojka, pa imao sam možda
14 godina i što je najgore bili smo godinu i nešto dana u vezi. Iz Kragujevca je, Jelena se zove, pozdrav za nju ako ovo gleda. Ne znam, bili smo klinci, deca. I sećam se da smo išli u različite škole, ali su škole bile pored i onda smo uvek kao na odmoru i posle škole se tu negde nalazili. Ma ne znam, fenomenalno. Jao, kakvo pitanje. Kaže K Nataša 71, kaže kada će Adria Stop Model? Moram da vam kažem da je u studiju, da je malo pre stigla i čuvena Tatjana Angel i ono što sad stvarno sa velikim zadovoljstvom mogu da vam kažem je da Adria Stop Model dvojka kreće jako brzo. Snimili smo najavni video, posle baš ovog videa snimam video sa Tatjanom za njen kanal vezan upravo za Adria Stop Model, tako da se jako radujem ovog leta ćemo da to snimamo i nadam se da se od septembra gledamo i na malim ekranima. Milena. Jovanović pita da li ima neke novosti u vezi sa brendom Pozitiv. Ljudi, ja sve hoću, sve može, kako kažemo i Duks. Uskoro će biti i toga, nekako da ne ponavljam se sad kao papagaj, ali posle bolnice i posle svega onoga što se izdešavalo, ja sam pauzirao sve vezano i za Pozitiv i za studio i za posao i nekako evo sad se polako vraćam, ali ono što planiram je svašta nešto i majice i duksevi i još nešto, ne mogu da vam sad sve kažem, ali trebalo bi da to isto bude gotovo do, ne smijem da kažem, početka juna, polovine juna, ali to su neka moja očekivanja. Zapratite na Instagramu Pozitiv Brand i pratite sajt, uskoro će biti jako lepih novosti. Donja crta NZ35, Donja crta kaže, jel imaš konkurenciju? Imam konkurenciju i sve moje kolege smatram jako dobrom i pozitivnom konkurencijom. Kod nas u zemlji Srbiji čak imaju fotografi, baš me briga, reći ću, dosta fotografa koji su jako sujetni. Ja nekako na sve njih gledam kao na pozitivnu konkurenciju i kada su oni dobri želim ja da budem dobar i nekako ne mogu da objasnim ljudima da za sve nas ima mesta jer se svako od nas razlikuje, tako da imam konkurenciju i imam dosta kolega sa kojima sam u kontaktu koji su fenomenalni, tako da mi zbog toga jako drago. Kaže L Donja crta Simović, kada možeš da odbiješ 2 minuta za jednog Kragujevčaka, ona bi se fotografiše sa tobom. Ljudi, ja kada dođem u Kragujevac, ja ne radim te meetupove, ja te stvari sve ne radim, meni sve to strano. I nekako ja kada dođem u Kragujevac, ja se tagujem, ne znam, slikam unu ili nešto i onda mi se tako svi pitaju gde si, gde ćeš da budeš. Ne znam, jednostavno ne znam, odem, prošetam se po velikom parku ili negde. Tako da ljudi, ako me sretnete negde, znači slobodno priđite, nemojte da se nešto plašite ili da vam bude glupo. Meni je samo malo uvek čudno kada mi neko priđe, zato što nekako sebe ne gledam kao neku poznatu ličnost, ali mi je mnogo drago kada mi priđete i kada mi kažete neke lepe reči, zato što eto, to mi je potvrda da ovo što radim je dobro, tako da priđite. Mateas Tipicz, što misliš da napiš neki vlog kao behind the scenes sa nekog tvog slikanja, ako se ne znam da tako piše, shootinga? Ljudi, napravili smo već behind the scenes koji će da izađe, nadam se, za par dana nakon ovog videa. Jako je dobar i nekako, ja na svakom snimanju gledam da mi uvijek bude dobra atmosfera i da se mi prvo dobro provedemo. I nekako mi je krivo što nisam uspeo pre da vam malo više toga snimam i pokazujem, ali jednostavno znate kada sam sam snimao vlogove, naprimjer na snimanju neke kampanje, ja fotografišem i sad ne mogu da stignem i da snimam pokrivalice i sve, nekako je... Uvijek, mislim, odustao sam od toga, ali evo sad krećemo i sa tim i vidjet ćete sa dve kampanje jako dobra making of-a. Jana Donja crta Čekić, da li bi snimao neki challenge ili neki drugačiji video sa nekim? Nikada nisam snimao video takvog tipa. Ono što definitivno mogu da vam najavim i čemu se jako radujem, i opet imam veliku tremu i opet je to izlaženje iz zone komfora, a to su podcast videi. To je nešto što stvarno smatram da u Srbiji još uvijek nije razvijeno i da ga nema dovoljno, a nekako ja, eto, kroz posao upoznajem toliko različitih ljudi iz različitih sfera i nekako, eto, ono, probat ću to ću da dovedem razne ljude, da pričamo o raznim temama i nekako znate da sam ja, da uvijek najuspešniji videi su najspontaniji, a podcast je upravo to. Tako da, eto, uskoro krećemo sa tim i jako se radujem. RGA Donja crta junior kaže kako si započeo svoju karijeru? I to je pitanje, ja mislim da dosta ljudi zna odgovor, vi koji me pratite, vi koji me ne pratite, koji ste me evo tek sad upoznali, ispričat ću ukratko. Ja sam sa 13-14 godina počeo da snimam spotove za YouTube sa svojim društvom iz Kragujevca i moj drugar Boban je jedan video poslao
prvoj televiziji, zato što je bila neka njihova pesma u tom videu. Oni su to vidjeli, svidjelo im se jako i pitali, to je ono, kontaktirali su me da snimimo prilog za ekskluziv. Tu me je video vlasnik jedne modne agencije, zvao me, ja sam došao u Beograd i nekako je tako sve to onako spontano počelo. I te videe nisam izbrisao sa YouTube-a, imate ih dole na mom kanalu i nekako od tih videa se ne stidim. Bili smo djece, radili smo nešto što stvarno jako volimo i baš se vidi kroz te vide neka ono iskrena emocija i ljubav prema tom što smo radili. Kaže Raseta donja crta M donja crta 17 donja crta, da li gledaš neku seriju? Ljudi, ja sam neko koji je otkrio Netflix pre mjesec dana tek. I kada sam ga instalirao, bio sam zvonu, wow, ovdje ima ono bukvalno svi živi filmovi i serije i nekako ja sam tip osobe koji stvarno ne gleda serije, mnogo slabo idem čak i u bioskop i eto, gledam kod kuće mnogo slabo filmove, ali od kako sam instalirao Netflix, nekako pravo da vam kažem, odgledao sam neki, ja volim da gledam one glupe američke komedije, zato što imam dovoljno stresa i obaveza u životu da stvarno ne mogu da gledam i neki težak film, nego tako pustim neku glupu američku komediju i ono nekako se opustim i ne razmišljam uopšte, a od serija isto gledam neke ono smešne komedije, nešto što uvek mogu da gledam i što sam počeo sad gledam iz početka su Prijatelji, How I Met Your Mother, Dead 70s Show, tako da bukvalno gledam samo te komedije. Kaže donja crta Tolić sa Y, donja crta. Ovo je jako dobro pitanje i ovo je nešto što sam jako dugo planirao i evo, bukvalno ono, Toliću, hvala ti što si postavio ovo pitanje. Kaže, zašto ne napriš neki picture challenge? Bilo bi zabavno da nam zadaš neku cool temu. Ljudi, ove nedelje, pratite moje Insta story, ove nedelje ću objaviti, to je nešto što, ovo što sam vam rekao, već jako dugo planiram i ove nedelje hoću da objavim prvi picture assignment ili challenge, čak će možda da bude i dva, nekako zato što hoću da izgradimo taj community vezan za fotografiju i da nekako zajedno učimo i napredujemo, ono, hoću da ja vama editujem neke fotke, da vam dam priliku da vi naučite, da vidite, to je nešto što, eto, da kažem, vezano za masterclass, ali se radi na neki drugi način, čak po meni možda i bolji za vas, tako da pratite Insta storije, definitivno ćemo ove nedelje objaviti to. Kaže Isidora Stojanović, pita, kaže, gdje si radio zubi i ceo proces oko toga? Zube sam radio, ja ne znam kako više, ne znate, čuvenog Mr. Smile-a, kod njega sam radio 2017. u decembru, prezadovoljan sam, promijenilo mi je život i to je nešto što, tema o kojoj može da se dosta priča i možda ćemo da pričamo u nekom sljedećem videu, čak možda ćemo da i Nemanju Mr. Smile-a pozovemo u neki od sljedećih podcast videa, tako da, tu su, dobri su. Ako nekad vidite da mi pogled ide ovamo, tu mi je monitor i gledam sebe i onda sad kada sam pričao za zube, ne znam zašto sam pogledao makinalno u monitor i kao, evo i sad gledam u monitor, neću više, izvinite. Evo opet gledam, ništa. Kaže, donja crta dr, donja crta Jovanović, kaže, šta bi poručio mlađem sebi? Poručio bi da radi sve isto kao i što je radio, zato što nigde nije pogrešio. Sve greške koje sam napravio smatram da su mi bile potrebne u životu i iz njih sam samo naučio i bukvalno, samo sad, znači kada bi video ovdje Dušana Klinca, samo bi ga onako potapšao po ramenu i rekao bi ono, cepi. E, ljudi, mnogo vidim ovdje pitanja vezanih za Zoranu, da me pomenulo u nekom videu. Ja video još uvijek nisam gledao. Ali i nekako namjerno ga nisam gledao, zato što sam htio da ovdje ostavim to da gledam sa vama. Da vidimo gdje, kaže, to su neke pretpostavke. Evo ga. I posljednja stvar, ovo sam morala da ubacim, jer inače ovoj temi ne pričam, ali sam se toliko slatko nasmijala kad sam pročitala ovu pretpostavku. Pretpostavljam da bi rekla Dušanu, I told you so. Iskreno, ne bih to ništa rekla, jer svako pretpostavljam. Da. Ljudi, ja sa Zoranom nisam u kontaktu već jako dugo i o Zorani imam samo reči hvale, najlepše mišljenje kao i o drugoj osobi. Od mene nikada nećete vidjeti i čuti neke loše stvari. I sad, ljudi, bukvalno kao da smo znali, a to je pitanje vezano za
za Tamaru, šta se sa tim dešava. Sa Tamarom sam proveo dve prelepe godine putovanja i rada, saradnje, kako god to da nazovemo, i meni nećete nikad čuti lošu reč. Jednostavno, Tamara je otišla na neku svoju stranu, ja sam otišao na svoju stranu. Dok smo zajedno radili, bilo je fenomenalno, bukvalno možda najlepše godine isto u mom životu. Proputovali smo ceo svet i nekako tu se to završilo, na način kakav se završilo, nažalost, i eto, toliko od mene. Neću da pričam ništa loše, zato što nemam ništa loše da kažem. Dobro, narode, ovdje ćemo da stanemo, zato što hoću da čuvam tako neka pitanja i za neki sljedeći video. Ono što hoću da vam kažem je da vam se zahvalim na podršci koja je bila do sad i da će od sada biti još veća, da kažem, naša zajednica. Slede jako dobri videi, slede putovanja. Ono što posle ovog videa slijedi je upravo making of sa nekih snimanja. U subotu idemo za Tursku, odatle vas očekuje mnogo kontenta, mnogo dobrih fotki i materijala. Radit ćemo na foto challenge-ima. Evo, bukvalno vam obećavam sad javno da se konačno posvećujem i YouTube-u na način kakav on zaslužuje i na način kakav vi zaslužujete, zato što imam toliku nevjerojatnu podršku, a radim skoro ništa. Tako da ljudi, hvala vam. To je bilo to za ovaj video. Znači, ukoliko vam se sviđa, obavezno lajkujte ovaj video, ostavite neki komentar i stisnite ovo zvonce ispod videa, ne znam sad gdje je tačno. Hvala vam što ste gledali ovaj video i vidimo se ubrzo. Da. Baby lock the door and turn the lights down low.